Devojčica i plašljiva misao. Kao što lisica živi u šumi, žirafa u Africi, mrav u travi, tako se jedna plašljiva misao nastanila u Marinoj glavi. Došla je nijotkuda, bez pitanja, bez dozvole. A dozvola joj nije ni bila potrebna, jer Mara, kao i svako dete, dobro i radoznalo, primetila ju je i ugostila kao prava domaćica i posvetila joj baš puno pažnje. U početku misao je bila tiha, skoro neprimetna. Skrivala se kao mali miš iza ormara. Ali što je Mara više razmišljala o njoj, to je ona rasla. Šta ako, šaputala je misao, šta ako ne možeš da zaspiš? Šta ako pogrešiš? Šta ako ostaneš sama? Mara je počela da je sluša. I što je više slušala, misao je postajala glasnija. A naročito noću, kada sve utihne i kada san polako dolazi. Tada bi misao šaputala najglasnije. Kao vetar koji prvo lagano duva, pa onda počne da huči kroz krošnje. Ponekad bi se Mara vrtela u krevetu i pitala se: šta ako večeras ne mogu da zaspim? Mnogo šta ako i jedno malo, teško osjećanje. Pratili su je iz večeri u veče. Ali jednog dana dogodilo se nešto čudno. Dok je crtala u svojoj sobi, na papiru, pored sunca i kuće, pojavila se mala senka. Nije bila strašna, više kao zgužvana mrlja. Ko si ti? Upita Mara tiho. Ja sam tvoja misao, odgovori mrlja, ona koje se pomalo plašiš. Mara se malo namršti. Zašto si došla kod mene? Nisam došla da te uplašim, reče misao. Došla sam jer si me primetila. Mara se zbuni. Niko je nikada nije rekao da misli mogu da se čuju. Ali ja ne želim da se bojim. Mrlja se malo smanji, kao da ju je to rastužilo. Znam, ali što više bežiš od mene, ja postajem veća. Mara tada duboko udahnu, polako, kao kad se sprema da skoči u vodu. A šta ako te ne oteram? Šta ako pokušam da te upoznam? Misao zatreperi. Onda, reče ona, možda neću biti tako strašna. Mara je još jednom pogledala malu misao. Sada bila je samo mala mrlja. Dobro, rekla je Mara tiho. Možeš da ostaneš, ali nemoj da vičeš. Misao kao da se nasmešila. Ako misli uopšte umeju da se smeše. Neću, šapnula je. Mara je ponovo uzela bojice. Nacrtala je sunce, još veće nego pre. Kuću sa prozorima punim svetla i sebe kako stoji ispred kuće. I smeje se. Mala misao je bila tu, ali sada tiha, sela je u jedan ugao kao mali umorni gost. I više nije izgledala strašno. Te večeri Mara je legla u krevet. Zatvorila oči. Misao se još jednom javila. Šta ako... Mara se samo nasmešila. Biće sve u redu. I znate šta? Misao je tada zaspala. A kada se probudila, bila je još manja, skoro nevidljiva. Jer kada upoznaš svoje misli i ne bežiš od njih, one više ne umeju da budu strašne.
Laku noć. Laku noć.